Poštovani gledalci, ljubitelji sporta, dobroveče. Pratite još jedno izdanje emisije Sportsko srce na regionalnoj televiziji Pirot, najstariji magazin na ovoj televiziji od osnivanja, a ako ostanete sa nama u narednih 40 minuta, čućete koji su najznačajniji događaji obeležili minuli vikend, koji su to najznačajniji rezultati pirotskih sportista. Naravno, pozdrav i svim ljudima širom Srbije koji nas prate preko SOS Plus kanala. Po ovoj emisiji govorimo o košarci, atletici, odbojci, bit će prostora za džudo, vaterpolo. Trudimo se da jednostavno ispratimo sve pirotske sportiste i sve klubove. Posle džingla počinjemo od fudbala, ali će to biti čudan izveštaj. Iako je pripremni period onako već odmakao, iako i radnički i dva pirotska zonaša vredno rade, Tanas Krajić i Jedinstvo, ovog vikenda nije bilo fudbala u Pirotu. Naime, u posljednjem trenutku odložen je, odnosno otkazan meč Radnički Budućnosti iz Popovca. Gosti su rekli neke svoje razloge, ja se šalim pa kažem, verovatno su se uplašili kako Radnički igra u ovom pripremnom periodu opravdava ulogu favorita posle osvojene titule jesenjeg prvaka. Da ih ne ureknemo, eto, nisu igrali u subotu, pokušali su u rukovodstvu kluba brzo da reaguju, da nađu novog protivnika, međutim, naravno, zonaši, ipak je to amaterizam, ljudi rade, nemoguće uklopiti termine, drugi klubovi iz okruženja nisu bili spremni da dođu u Pirot, tako da je ostalo onako tri ubedljive pobede do sada, odnosno ubedljive po igri, jedna je bila 1-0, ali kažem, Radnički igra odlično i čini mi se da se lepo sklapaju kockice za taj nastavak prvenstva. Naredna proba u sredu protiv zonaša Tanas Krajića, ali ne u 13 sati kao što smo ranije najavljivali, već od 15.30 počinje taj susret. Najavljivali smo i meč Jedinstvo Balkanski, gosti iz Dimitrovgrada također otkazali tu pripremnu utakmicu u subotu, mnogo bolesnih igrača, nisu bili spremni da dođu na ovo gostovanje, tako da je i taj meč prošao, odnosno i taj susret otkazan, pa nije bilo fudbala tokom vikenda. U sredu Jedinstvo, ovoga puta Lužnica iz Babušnice, ali pomeranje ovog termina, vidjet ćemo kako će se to uklopiti. U svakom slučaju čekamo naše fudbalere. Još malo je ostalo do početka prvenstva, tako da će biti prilike da još pričamo o fudbalu. Kako nije bilo fudbala i košarke u Pirotu zbog salona knjige i grafike, počinjemo ovu emisiju od atletike. Lep uspeh pirotskih atletičara na prvenstvu države u dvorani za seniore, koja je održana minulog vikenda u Beogradu u atletskoj dvorani, ja mislim na Banjici. Pirot imao tri predstavnika, atletski klub Pirot, i osvojili smo tri medalje, što je lepo. Posebno raduje rezultat Mine Stanković u brzom hodanju na 3 km. Ona je mlađa juniorka, narednog vikenda je njeno prvenstvo, ali eto, i u seniorskoj konkurenciji ubedljivo osvojila prvo mesto uz novi državni rekord 14.06.74 i sami vidite kakav je to rezultat na zvaničnom sajtu Atletskog saveza Srbije. Pobedila je ispred Eremićeve iz Zrenjanina i Tijane Savićević iz Niša, Dina Eremić druga, Tijana Savićević iz Niša treća. Naravno, takav je sport, nije to bila naša najjača konkurencija, naša najbolja atletičarka, ali bitno da Mina pomera te rekorde i to je ono što raduje. U muškoj konkurenciji takođe
Две медалје за наше атлетичаре. Победио је Јован Делчев и тог свог тренера Предрага Крстовића. Пет такмичара и у мушкој конкуренцији у финалу. Ето, Јован Делчев, Крстовић, још злато и сребро. Одличан успех. Видели сте и неке кадрове с овог такмичења. Sa sajta Atletskog saveza Srbije, da se odmah razumemo, možda najznačajniji rezultat ostvarila u skoku dalje Gardaševićeva 6.90, Ivana Vuleta se povredila, ali eto, kažem, nisu učestvovali svi najbolji takmičari u zemlji, ali mnogi od njih su se oprobali. A kada već pričamo o Piroćancima, lepo je videti i na tim snimcima i našu Sašku Sokolov, paraolimpiku, znate kakve uspehe je ostvarila na Evropskom prvenstvu u Poljskoj u paraatletici. Ovde se sada takmiči za atletski klub Crvenu zvezdu iz Beograda i eto i ona je, uslovno rečeno, donela Pirotu još jednu medalju. Šalim se, to je medalja za ekipu Crvene zvezde, ekipno u štafeti 4x200 metara. Saška sjajno trčala, vidite i te kadrove. Šteta što sa svojim drugaricama nije mogla do zlata. Mladost iz Zemuna je osvojila titulu prvaka. A Saška je probala i u trci na 60 metara, u svojoj grupi je bila druga, pet grupa ukupno, rezultat 7.98, na kraju 13. mesto na ovom prvenstvu. Dobro, važan je kontinuitet tih rezultata. Mina Stanković samo neka nastavi ovako da radi i bit će to sjajno. Osim džingla, vreme za gosta, govorimo o košarci, meč košarkaša Pirota je odložen, ali će naš i vaš gost biti Zoran Milovanović, trener košarkaškog kluba Pirot, jer sutra od 18 sati u hali K, možda i najvažniju utakmicu u sezoni za naše košarkaše, poslušajte razgovor sa našim gostom. Što je gledalci, vreme za gosta ove emisije, veliko mi je zadovoljstvo da najavim Zorana Milovanovića. Nije često trener košarkaškog kluba Pirot gost ovde u studiju, ali ja volim da kažem, oni govore na terenu i eto, dve godine koliko sarađujemo, drago mi je što je tako, što nije bilo mnogo posla da se ovde viđamo, uglavnom u hali i uglavnom su 90% slučajeva to bile lepe vesti. Znate da je bila pauza u prvenstvu, sutra jedan od najvažnijih mečeva, pa možda i u sezoni, protiv ekipe Star iz Novog Sada, i to je povod što je ovoga puta gospodin Zoran Milovanović, naš i vaš gost. Dobrodošli u studiju televizije. Hvala, bolje vas našao, hvala za lepu najavu, drago mi je da gostujem. Tako je i realno to tako doživljavam. Malo je ovaj samo knjigi grafike poremetio stvari, volimo da ima događaja, dobro, valjda će se završiti taj novi centar koji se gradi, da hala ostane sportistima. Da li se slažete kada kažem, jedno od najvažnijih utakmica u sezoni, mi smo svoj primarni cilj ostvarili, opstanak u ligi, igramo play-off, već je to puna kapa, ali ovo je meč koji nam ostavlja šansu da se nadamo. Tako je, mi imamo pravo da se nadamo, naš cilj je ostvaren. Ove ostale ekipe, kao što vidite i znate, su ekipe sa jako višim budžetima, sa najavama od početka sezone, tamo još od prošle godine, sa istaknutom željom za prelazak u viši rang. Mi smo se tu pojavili tako kako smo radili, zadovoljni smo. Narednih 6 nedelja imamo 7 utakmica i posle ovih nekoliko pauza ovo nam je prilika i najlepši deo sezone. Utakmica koja na neki način realno može da nas podigne i usmeri. Mi smo u jedan bod za ostatka za tim mestom koje vodi u viši rang. Imamo, kažem, još 7 utakmica sa ovom sutrašnjom, tako da možemo da krenemo jednim dobrim putem. Ka
kakve su informacije o protivniku, Star iz Novog Sada, trenutno su iza nas, ali to ne treba nikog da... Pa ozbiljna ekipa, oni s prošlo kolo dobili Borac Zemun i napravili, da kažem, jedno iznenađenje, ali to je iskusna ekipa sa par jako i poznatih igrača, internacionalaca, tako da mislim da će naša publika imati prilike da uživa. Kažem, jedna kvalitetna ekipa sa fizički jako dominantna, tako da će biti baš zanimljivo. Gde će biti najveći problem? Centri? Pa mi kažemo, kad nametemo svoju igru, ne plašimo se, ali treba je nametnuti. Onda mi je sve jedno, ali pa realno, kažem, tu je Danilo Mijatović, jedan jako iskusan igrač koji je centar, ali igra iz polja. Njegov šut je dokazan i u nekim evrokupovima i tako dalje, na nekom višem nivou, tako da na njega moramo da obratimo posebnu pažnju i da probamo da ih preskočimo i pretrčimo. To je deo neke igre koju pokušavamo i od prošle sezone i tokom ove, je kada, kao što rekao ste, nametnemo taj ritam, onda je puno toga lakše. Nikako da kompletiramo ekipu, poštovani gledalci, nikada ljudi iz košarkaškog kluba Pirot nisu tražili alibi, da li je to da nekada prespavaju kad odu na gostovanju ili da su kompletni. Mirčić se vraća, sada Mirčić nemamo Nikolića. Mirčić se vraća, to je veliko zadovoljstvo. Nemanja Nikolić je na terapijama, danas će ući u halu, ali neće igrati. A ovo što kažete, mi ne možemo tražiti alibi, naš roster je takav kakav, imamo puno mladih igrača, ovi iskusni moraju da igraju na svom nivou i onog trenutka i u periode imamo u tokom sezone kada ekipa igra, kada ovi naši iskusni igrači nose, potpomognuti sa mlađima, možemo baš da odigramo na jednom visokom nivou i znam da i ostale ekipe imaju veliki respekt prema nama. Radnički Kragujevac se izdvojio, mi idući vikend već igramo u Kragujevcu, tako da ima jednog respekta i to je nešto što nama daje, da kažem, određena zadovoljstva i nadu da stvarno možemo da uradimo ponešto na iznenađenje svih. Neko ste ko dobro poznaje srpsku košarku, promenili mnogo klubova. Gledamo ovo prva dva kola play-offa. Ja ne bih rekao kvalitet da tamo bolje rade, ali jednostavno veći budžeti, Vojvodina, Beograd, mnogo bogatiji klubovi, 7 pobjeda u ovim duelima, grupa A i grupa B, i to nešto kazuje, naravno, opet kažem, to ne znači belu zastavu i ne znači ništa sem dodatnog motiva, ali treba ljudi da znaju da... Činjenice, to su činjenice. Iz naše grupe je ušao Radnik iz Surdulice, koji je imao svoje ambicije i završio ih na neki način ulaskom u play-off. Ekipa se osula, njihova ista situacija sa Slodesom koji je prošao u play-off, tako da te dve ekipe na neki način igrama koje sada igraju ne bi ušle u play-off, to znaju i oni, nije sramota reći, a ekipe iz druge grupe shodno svojim budžetima i mogućnostima su zadržale ekipe, pojačavale se pred kraj prelaznog roka, tako da i to govori dovoljno. Ipak, kako bih rekao, mi smo malo južnije, pa radimo sa onim što imamo. Ne, tužnije nije. Ne, nije. To sam hteo da kažem. Nije tužnije. Poštovani gledaoci, utorak 18 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot, ali budite u hali Kej, pomoć nam, ja to volim da kažem, ali jeste tako i rastemo i kao klub i vi kao ekipa, pomoć nikad potrebnije. Tako je, baš nam treba, realno, i verujem da su ljubitelji sporta uopšte se uželili, ovo je ipak preduga pauza, kažem, imamo još ta 4 kola kući, 3 na strani, to je nešto što je izuzetno, imat ćemo vrhunske utakmice, počelo od ove sutra, tako da izvolite, podržite decu, ne igramo loše, bit će zanimljivo. Ma bit će sjajno, da iskoristimo priliku, jedan lep povod da čestitamo Milošu, pa će to biti dodatni motiv, jer je atmosfera u ekipi sjajna, da momci igraju jedni za drugi i to je pravo. Tako je, mi smo imali, Vuk Vasić ima rođendan, juče Ognjen Vasiljević i venčanje je Miloša Vukićevića sa Miroslavom, tako da svima sve najlepše čestitke, zdravlje, uspeh. Nadamo se da u tom maniru
nastavimo i sutra i narednih 6 nedelja. Zoran Milovanović je izuzetan sagovornik i bit će prilike, želao sam da pričamo možda i o finalu Kupa Radivoje Koraća i onim incidentima koji nam se ne sviđaju, nije dobro za našu košarku, ali bit će prilike zbog obaveza prema treningu, da me ne shvatite pogrešno, da momci ne bi čekali. Zoran Milovanoviću, hvala što ste pronašli vremena, a sutra se vidimo 18 sati, a vi poštovani gledaoci dođite. Biće to pravi derbi, ja mislim, utakmica za uživanje. Hvala vama. Hvala još jednom. Čuli ste trenera, ponovit ću još jednom, poziv, dođite u halu K sutra od 18 sati, ako ste eventualno sprečeni direktan prenos na našem programu. A reći ću rezultate odigranih mečova ovog drugog kola play-offa, 11. i 12. februara mečevi igrani pre one pauze za završni turnir Kupa Radivoja Koraća. Borac Radnički Kragujevac 87-93, Slodes Džoker 65-88 i Radnik Hercegovac 76-96. Taj meč Pirot Stari odložen, igra se sutra. Na tabeli Radnički iz Kragujevca skor 7-1, Džoker 6-2, Borac je treći sa skorom 5-3 i Pirot ima skor 4-3. Neophodna nam je pobjeda ako želimo da ostanemo u igri za plasman na jedno od prva dva mesta. Ta prva dva mesta vode u Košarkašku ligu Srbije. Naredno kolo već 26. odnosno 25. februara se igra. Pirot gostuje lideru, u Kragujevcu igra protiv Radničkog. Posle muške govorimo i o ženskoj košarci. Obradovali su nas košarkašice gimnazijalac Tigra i one su imale pauzu zbog salona knjige i grafike, nisu trenirali u hali K, ali eto, to im nije smetalo da na vrućem gostovanju u Negotinu savladaju ekipu Hajduk Veljka sa 72-62, revanširaju im se za poraz u prvom delu prvenstva i tako ostanu u igri za to drugo mesto. Naime, Imperium Basket iz Leskovca ima skor 9-0, teško je to dostići, Hajduk Veljku uz meč manje 8-3, Gimnazijalac Tigar ima skor 6-4, u narednom kolu dočekujemo tokom vikenda Bagdalu iz Kruševca, drugi pirotski klub pro basket je u ovom kolu bio slobodan, narednog vikenda pro basket gostu upravo lider u Leskovcu igra protiv Imperium Basketa, pro basket ima skor 3-6, samo da kažem hvala Miomiru Stanković, uvek dobijem uredan izveštaj. U Negotinu blistala Bratislava Ignjatović, 16 poena, najefikasnija. Teodora Stošić, odlična, 15 poena, odličan indeks, 12 poena Anđele Cvetkov, 11 Maja Stanojević, 8 je postigla, odnosno 10 Vera Đorđević, 8 Nađa Đorđević. Lepa pobjeda, kažem, taj break koji nas ostavlja u igri za drugo mesto u ovoj ligi. Prva regionalna liga, grupa Jug. U narednom kolu, ponovit ću još jednom, košarkašice gimnazijalca dočekuju Bagdalu iz Kruševca. Posle pauze od 2 meseca startovali su odbojkaši Pirota i odmah na početku prolećnog dela prvenstva savladali ekipu Knjaževca sa 3-1 u setovima. Klub se konsolidovao, pričali smo prošlog ponedeljka, proslavili 20 godina na pravi način i to raduje. Lepa igra, juče stotinak minute je trebalo našim momcima da dobiju meč protiv Knjaževca uz malo opuštanje. Rekoše mi da gosti nisu u istom sastavu kao jesenas, ali nas to naravno ne zanima, mi gledamo svoje dvorište. Pobjeda naših momaka, svaka čast, na kraju ona slika kada ni Nikola Stanisavljević, ni Kostić, Aca Đorić, niko od tih iskusnih nije bio na parketu, sve sami klinci.
zaista raduje i odbojkaški klub Pirot sve bolji. Gledamo izveštaj sa tog meča i izjave nekih od aktera ovog susreta. Odbojkaši Pirota pobedom su započeli prolećni deo prvenstva druge ligi Istok. Posle nešto manje od 100 minuta igre savladali su Halike ekipu Knjaževca sa 3-1 u setovima. Počeli su silovito, prvi set dobili sa 25-17 i činilo se da će ekspresno osvojiti sva tri boda. Malo opuštanje u drugom setu gosti su znali da iskoriste i dobili taj set sa 26-24. U trećem setu ravnopravna borba do rezultata 9-9. Tada je Vasov vezao seriju od 6 uzastopnih servisa i otpor gostiju je bio slomljen. Taj set odbojkaški klub Pirot je dobio sa 24-15, poslednji četvrti sa 25-22, za konačnih Pirot Knjaževac 3-1 u setovima. Mogu da kažem da je ekipa igrala baš lepo, u jednom trenutku nam je pala koncentracija, tu su uzeli set, ali posle toga smo se vratili i pokazali da smo danas bili bolja ekipa. Sjajno započinjete drugi deo prvenstva, to posle ove pauze, s kakvim ambicijama ulazite u drugi deo prvenstva? Pa trenutno je situacija u timu mnogo bolja nego prethodnih nekoliko godina. Trudimo se da uđemo u play-off ovu sezonu, vidjet ćemo. Pa iskreno bilo je napeto, bilo je teško. Krenuli smo dobro prvi set, međutim protivnička ekipa je pružila otpor. Osvojili smo prvi set, međutim u drugom setu su nas stigli i kasnije smo se malo skupili, dogovorili da stegnemo malo igru i uspeli smo da osvojimo utakmicu. Pitao sam i tvoj kolegu, sjajan ste spoj iskustva i mladosti, odlična atmosfera vas krasi. Pa, tu je mlada ekipa, međutim ima tu i starijih, ali mi mlađi, da kažem, vodimo ovu ekipu i dobro nam ide za sad. Dobro, na pravi način ste stvorili drugi deo prvenstva, kakve su očekivanja? Pa očekujem da ćemo u drugom delu da imamo još više pobeda nego u prvom delu, jer smo dosta napredovali. Više od pobjede raduje još jedna dobra igra našeg tima. Pa generalno kad se dobije svaka pobjeda je zlata vredna, bar za nas. Tako da eto, ja mogu da kažem da smo nastavili tamo gde smo stali i nadam se da će da tako i da bude do kraja sezona. Sve je funkcionisalo kako treba, možda malo opuštanje u drugom setu, ali to je odbojka. Pa jeste, slažem se, ima tu stvari na kojima moramo dalje da radimo, međutim, da kažem, tu smo sad bili zadnje dve nedelje, vredno smo radili i rezultati su, da kažem, tu opet. Vidi se sjajna atmosfera, pita momke, negde proveva optimizam da možete i do play-offa. Pa dobro, momci su ambiciozni isto kao ja i ja ću da ih teram da idem utakmicu po utakmicu, tako da sledeće kolo igramo protiv Jablanice iz Medveđe. Posle ove pobjede odbojkaški klub Pirot ima skor 6-4. U narednom kolu naši odbojkaši gostuju Medveđi ekipi Jablanice. Sada malo prostora za judo. Judo klub IPO 0-10. Imaju dve aktivnosti ovog vikenda. Jedna grupa je učestvovala na trening kampu u organizaciji judo kluba Kinezi su Nišu. Reč je o takmičarima od 12 do 18 godina. Sa njima su radili majstori judo i profesori fakulteta za sport i fizičku kulturu iz Niša, Igor i Filip Nurkić i Miroljub Ivezić. Kažem, Pirot je bio pre otprilike mesec dana, nadam se da ste gledali taj prilog domaćin jednog od takvih kampova. Eto sada smo mi bili gosti u Nišu, vršnjaci iz Srbije i Severne Makedonije, jedan od trenera je i Juta Nagasaki, student iz Japana, majstor judo i učenik čuvene škole Kodokan. Sjajan trening za ove momke i devojke i verujem da su imali šta da nauče. Druga grupa, mlađi takmičari učestvovali su na međunarodnom turniru u Perniku u Bugarskoj koji nosi naziv Kup Perun. Učestvovao je više od 400 džudista iz 5 evropskih zemalja. Uroš Globović iz judo kluba IPO 0-10 osvojio srebrnu medalju. Uz Uroša Golubovića, Sara Rakić i Janko Potić bronzane medalje. Malo je nedostajalo da se i Luka Golubović okiti odličjem. On je bio
peti. Danilo Drašković, trener našeg kluba, po 0-10 prezadovoljan ovim nastupom. Prvo takmičenje veliko u sezoni za najmlađe pirotske džudiste i eto, položili su test, pokazali da su u dobroj formi. Malo prostora i za vaterpolo u našoj emisiji, ne govorimo često o vaterpolistima, Pirot još nema seniorsku ekipu, ovi mlađi tek uče, ozbiljan sport, sport u kome je Srbija najtrofejnija na svetu, ali ne stiže se lako do znanja. Ovog vikenda dve naše selekcije, mlađi stari pioniri, gostovali su u Boru, igrali protiv svojih vršnjaka. Dva poraza, ali bilo je tesno, vidim po rezultatu, mlađi su izgubili 15-13, dok je starija selekcija izgubila 16-14 u neizvesnoj završnici, tako da, eto, raduje ovo, znači da ima tu štofa, hvala Sportskom centru za ove fotografije i kažem, na tim momcima je da vredno rade. Nadam se da jednog dana govorimo i o seniorima našeg kluba, da to bude onako prava stvar, jer sada dobijamo i otvoreno kupalište, bit će uslova za bavljanje ovim sportom i sada su sjajni, uvek dobro zagrejan bazen, dovoljno termina, ali naravno treba mnogo da se radi. I na kraju emisije, poštovani gledalci, navikli ste već, biramo junaka vikenda, to je bez sumnje Mina Stanković, novi državni rekord 14.06.74, 14 minuta 6 sekundi 74 stotih u brzom hodanju na 3 km u dvorani. Mina narednog vikenda ima svoje takmičenje kod mlađih pionira, tako da kod mlađih juniora, pardon, tako da verujemo da će nastaviti tu seriju. Šta da vam kažem, ponovit ću još jednom, sutra košarkaši igraju protiv Novosadskog Stara od 18 sati uz direktan prenos na našoj televiziji. Radnički u sredu od 15.30 dočekuje, odnosno igra protiv Zonaša iz Pirota, Tanas Korajića, tamo za vikend i generalna proba, ali o tome kada dođe vreme. A u ime redakcije koja je realizovala ovu emisiju, ekipe, ja vas pozdravljam do narednog susreta, doviđenja i svako dobro.